Evo Emire, pronađo smo mi tebe napokon. Gdje se ovo tačno nalazimo? Jeste, tačnije nam u Sorovcu. Lukava smo Sorovac. Lijepo vam je ovdje, boga mi. Pa jest lijepo, priroda, eto, pored jezera tu ima, da, čuvam lijepo ovce. Ove njive, zelenilo, malo sam onako, na početku odmah rekao, a, jesmo fino, malo ti zavidim, ali ne valja to tako, jel da? Pa dobro, tu je, jest lijepo, livada, eto, stalno s ovcama ovdje. Ljepota, Milina. Pa jest. Jel se duša onako odmori na pase? Dok oni pasu u travu, vi napasate dušu vašu. Pa jest, ovo moraš da voliš. Ovo, čuvat ovce, biti ovdje danas čitav dan sam sa njima i gledat kako pasu, ali to samo može ko voli. Ko voli, jel jest tako? Znači vi tu baš mnogo volite. Pa jest, ja to volim, čuvam ovce. Oko toga se brinim, janjade. Koliko dugo već čuvaš ovce? Pa imam 6 godina sam se odlučio tim da bavim i hvala Bogu. Kako? Otkud? Baš ovce, na primjer? Zašto? Pa eto, nešto sitna stoka, nema čim ništa, krave tu, tim sam se odlučio. Mislim da je najbolje, ima ovdje dosta njiva, livada zapušteni i tako odlučio se malo pomalo. 5 komada krenuo i sada, hvala Bog, imamo 70 komada. Mašala, znači u roku od tih 7 godina, otprilike, pa jes, krenuo, nešto, imaš sa 70. Pa jes, nešto sam malo dokupljivo, razmnožio svoje stado, mlade ostavljao, eto. A vidjela sam ja, Emire, kada smo išli prema ovamo, putovali prema tebi da te pronađemo, i tabla da prodaješ kurban, evo sad će isto kurban Bajram, ako Bog da. Hoće li biti, imali već, što bi se reklo, mušterija? Imali jagnjadi, ovaca, jalovi, šta najčešće ide? Pa idu ovnovi, idu ovce, ona janjad ne mere, onaj, za kurbane, da bilo ispravno, mora biti stariji od 6 mjeseci, a janjad idu ovako. Ako korona prođe, ako budu stranci dolazili, onda će janjci da odu. Ražanj, ovo, ono što bi se rekao, posjedit, kupit janjku, znači ima kod Emira. Pa jest, ima. A kako, rekao si mi, odlučio se na ovu prije 7 godina. Šta si do tada radio? Čime si se bavio? Pa išao sam školu, završio sam vozač motornih vozila i tu smo radili malo na građevini tu dok je bilo to Mosorova, dok je naš narod kupovao placevi, pravio kuće i tako da je to stalo. Ja sam onda onaj, ovce ništa firma, tako da sam školu završio, ništa na neja da voziš, i onda ovce kupio sebi, eto sad od tog živim. I sad ispade vozač, pa građevinac, pa sada ovčar, je li tako nekako? Pa dobro, jes. Neka svašta pomalo, a u čemu od ova tri zanimanja, od ovih poslova koje si obavljao, čemu si se onako najviše pronašao? Da li je možda tu upravo ovo ili... Pa najviše volim ovca, imam i kombi isto, onako nekad nekom neke stvari prevuče, moraš imati auto, recimo. Ja, jest. Da, prevučem, eto. Ma volim sve, ali eto, ovo je sad broj jedan, od čega onaj živim i što volim da radim, čuvam ovce, vidiš, kiša, sunce, tu stalno. Da, malo prije bio pljusak, jesi li se negdje bio sakrio ili... Pa nisam, tu ima kabanca i... Ne smeta onako. Pa ne smeta kad imaš kabanc, a one se kupaju usput. Njima je u redu, pa jes, njima je lijepo. Zato su ovako bijele i čiste. Jesu, bakali. Evo, Emire, one su danas poprilično mirne. Kada si ih izveo na ispašu, s obzirom da sad trenutno većina ne jede, nego odmara? Haman si poranio. Pa 8-9 sad ovdje, onaj, ovako kiše malo budu jake, rose i... 8-9 pustim i zatvorim ovako malo na podne, pa opet predveći pustim, ona. Odmoriš malo, odiš kuću, odmoriš, ma ja, ali? Ja, odmorim i... Onda... Nije daleko? Pa nije daleko, tu bude kuća, ona, ja. Tu mi ovce budu, ima štala, zatvora. Je li nekad potrebna nečija pomoć? Pomogne ili neko, uskoči? Pa uskoči, imaju i braća isto, i ono onaj dođu, onaj ovako, ako ima nekom se nešto prodat, ogulti, tako da ona, svi onaj, kad je nečega sezona, svi se priključi tu, a ovako kad je samo čuvat svijet po čitav dan, ja sam tu. To mogu, jel i sam? Dobro, ako bi trebalo, jel li, negdje da se ode i tu, oni bi svakako vas mijenjali. Pa ja dođu, zamijeni nekad, ima bitno žena. Da hoće.
Pa i oči. Bilo ko, pa da. Pa oči, tu ne. Smo svi lijepo, fino, slažemo se, eto. Mašala. Evo, Emire, onako šta od prilike, je li ima nešto neka zanimacija da radite ili prosto samo uživate u pogledu dok ih čuvate? Ili ima nešto ipak onako da razmišljate i o nečemu posebno, da nešto radite ili o nečemu da biste radili možda nešto? Pa nema nekog sad, Bog zna, posla sve ovdje sad slabo, neki recimo plate, mizirne, to šefovi gledaju recimo da te ucijeni, ako dovaca sam svoj gazda i jedini vidim u ovome onaj da ne bi išao radio za male pare, neke firme nema. Dost ljudi odoše i vani sad, da li će neke biti mogućnosti, jedino neka ako bude šta van da se ode, a ovo jedino ovdje, sad za sad s ovce. Za sad su, a da li si onako zadovoljan ti sada ovdje? Pa još sam zadovoljan sam, hvala Bogu. Ali ipak ako bi bila neka ponuda stajala u zraku, ode Emir. Pa dobro, ako bude dobra ponuda, može, ako ne bude, onda ništa, opet ovce samo. A, evo Emire, znači što bi se rekao, nisu vrata zatvorena, možda će se i otići, a ja znam da si ti ovdje došao, zapravo nisi odavde iz Srebrenice, si je li tako? Yes. Nakon rata, ti i tvoja porodica ste došli ovamo. Jes, tu. Koje godine, je li... 95. čim je ona Srebrenica pala, mi smo... Prvo bili na Dubravama, pa smo onda došli ovdje u Lukavac i odmah ovdje onaj, smo živli blizu i tu smo i ostali u Lukavcu. I... Lukavac je sad što bi se reklo, za njega znam to. Pa dobro, jes, tu sam odrastao i ovo sam se nekako navikao lijepo. I... Koliko si godina imao tada? Imao sam 6, pošto sam 89. godište, onaj, 6 godina sam imao. Oglavnom većinu svog života ovdje proveo i pa jest, to. Pa to sam odrastao i tam sada se vratiš, nema ništa, ovdje je bolje za život. Da, više i prilika. Pa jest, ovdje je bolje nekako, tam ne je. A Emire, da li si u svom djetinjstvu, rekao si da si s ovim počeo onako prije 6-7 godina da se baviš, a jesi li imao i ranije dodira sa životinjama tokom svog odrastanja, ili tamo, ili ovdje, ili si prosto samo voliš životinje? Pa jes, tamo su na mojem kraju imali ovce, imali kravu i eto ja sam tu nekako jedini kod nas zavolio, onaj, braća nisu nešto, ne voli stoku, ali eto ja sam to odlučio. Ništa znači oni, samo Emir, svoje ovčice. Ja. Ništa, njih nešto sasvim drugo zanima. Ma ja. Danas ovdje živiš, šta? Imaš suprugu svoju, dijete, imam, rekao si? Imam ženu, imam jedno dijete. Tvoja majka isto tu negdje? Jes, tu i sa nama. Tu i sa nama, mater, živimo zajedno. I ona je rekao si želi, jel, da popijemo kafu zajedno? Pa ovo ćemo, popit ćemo poslije. Da. Nije problem. Znači, a gleda nas, to me zanima. Jes, gleda tata brada i emisije sve. E baš mi je drago, e baš mi je drago što ću i napokon upoznat, što ćemo Boga mi popiti kafu. A evo, Emire, meni je onako, neobično, ti si jedan od mislim, javljaju se nama naši gledaoci i traže, jeli, da dođemo, da ih posjetimo, i ti si tako isto uradio, javio si se, rekao, kad ćete doći snimiti mene sa mojim ovcama, ma rekao, hoćeš odmah, a od tada prođe, Boga mi mjesec i po dva. Yes. Pa, tad je to baš bio onaj period kad su bile, čoban onaj, što nomadi, one da. Imaju i više ovaca i oni imaju magara tu živi i oni dođu vam na naš kraj i ja gledam svaki dan i sve neki su čoban, a ja rekao da se javim, a rekao da dođi ti mene malo snimiti, eto. I Boga mi, ja sam obećala, leto, nije se moglo prije ispoštovati, bilo je svašta nešto, uglavnom smo u poslu cijelu. Pa mjeru. Dobro, nema veze. Bitno je da ste došla. Jeste. I kako smo ono rekli, da dođemo kad prođe Ramazan, da se može i kahva popiti. Pa jeste, sve nekako Ramazan i teško bude i nespavanje i postilo se, ja i ja. A je li bilo naporno onako kada tokom posta i to za Ramazan, da ih čuvaš? Pa bilo je, Boga mi, sunčanih onih dana, toplo. Pa jest, bilo, ali eto onaj, ima drveća pa se sakrio malo uhlada. Većinom lijepo je bilo ove godine post, hvala Bog, onaj, većinom je bilo kiše, ali eto. Hoćemo li se mi, Emire, možda malo približiti tom stadu, a ti možeš mi razmisliti o tome, ima li neka zgoda, anegdota, neka možda smiješna situacija
koju bi nam mogao prepričati, ili se nešto dešavalo tako da su one ili negdje pobjegle, ili onako nešto da se desilo? Pa jo, jest, onaj, često, onaj, uzmim ovdje, kad ispadne nešto, onaj, ostavim ovdje, onaj, u polju, dođem, one nisu, one su otišle, ne, malo drugo, ali... Au, pobjegnu! Ma je, široko im polje. Pa nađim, ali, nađim, imaju kerov, ali... Pa je li se desilo da nekad neka onako manjka? Nije se desilo to, nije se desilo to. Jesmo ovdje, onaj, rizično, kad prelazim put, prošle mi je godine čovjek ubio troje. Baš prometna je cesta ova. Pa jest, ali moram da zaustavim, da prođim. Čovjek je naišao brzo i troje mi bi odmah. To se nažalost desilo, to je neka tragedija. Pa jest, prošle godine. A da li je bilo još nekih tih situacija ili nešto? Nije više bilo, nije, onaj u polju nema, onaj lutalice, imam kerove. To nije nikad se desilo, onaj da smo lutalice uletle ovako, onaj. Dok čuvam, nema, imam kerove. Nisu onaj uletli u ovce. Evo, sve nekako imamo osjećaj da će nas pljusak ponovo prekinuti. Hajde da primaknemo se malo ovcama, pa ćemo nastaviti priču negdje na sigurnijem. Aj, nije problem, nije. Predivni livade i onog zelenila mora da smo, jel da dođemo, htjeli ne htjeli, u kuću, ali nema veze, sreća Emire pa si prihvatio goste. Pa jest, onaj, poslije emisije obećali smo kafu, pa da nastavimo druženje dalje. Eto, nastavili smo, kafu smo popili, ispričali smo se bome svašta nešto o svemu, svemu i svačemu, što bi se reklo, upoznala sam tvoju divnu porodicu. Yes. Ko je ovo ovdje Emire pored nas? To je Bilal, sin u meni. Bilal. Ali nije mi nešto Bilal mnogo pričan kao njegov rođo Emin, ha Bilale? Pa dobro, Bilale, malo stidniji. Bilale, je li se tebi dopada ovaj očev posao, stado, da li mu nekad pomažeš? Ma pomažem ovako nekad, ako nešto je. Da li onako, kad dođeš, on ti kaže, idi Bilale, vrati ovce, a ti kažeš dobro. Ma ja, da vratim ovce. Ne prigovaraš? Ma ja sam vratim ovce tu. Tu je tu, ne zahmetite puno, ne traži svašta nešto. Ono, debilale ovo, debilale ono, nije tako. Nije. A kad nekad ovako će razovnem nešto naprije ili da vam pomognem ili nešto. Pa je li ti teško da pomogneš? Nije. Bome si ti pametan, moram se malo ugledat na tebe. Jel tako treba, jel tako? Tako. Moram se slušat. Mora se slušat, naravno. Yes. Je li imate još Emire djece, osim Bilala? Ne. Bilale, sad zasad yes, sin yes, jedinac. Yes. I poslušam bome. Jes, poslušam. Jeste. Vi ste meni dole već spomenuli da Bilal i vaša supruga također nekad onako uskoči, pomogne. Spomenuli ste i braću, oni sad ovdje su u sobi, dragi naši gledaoci, ali neće u kadar, do duše. Možda ćemo ih malo snimiti, ali neće da pričaju. Haj, nema veze. Moraju se, jel? Pa dozvolili smo Emiru. Dozvolili ste? A vi ste njemu dozvolili? Jel vi kao najstariji brat morao imati vašu dozvolu, ha? Pa mora. Mora, Emire! Jel to istina, dobar, Emir? Dobar je. A kaže, vas ne zanima tu ništa vezano za životinje tu, kaže, on je svoj posao. Pa ja imam drugi posao koji radim, on radi to volim. I svakom svači, je li tako? Ali rekao je, spomenuo je da hoćete pomoći vi, onako pa, ako mora, treba. Bratski mora se pomoći. Mora, i kaže da ste dosta složni, tu ste jedan za drugog. Da. A pričalica sinu, morate vi koju progovorit. Emine! Hoćeš ti da nam što šta kažeš? Da li ti pomažeš svom Aniči nekada? Pa pomažem, ono nekad me vodi dole na onaj
Da, ono, čuvamo ovce malo na livadi, ono, čuvamo. Jel ti to bude teško? Pa ne bude. Ma kakvirac, jel da Milina ljepota? Ja. Tičice dole, tamo. Dole, lijepo uđe, dole kad uđeš tišina. Jeste, jeste. Zelenilo, ptičice, mamilina još cvijeće, navrat nekoj djevojčici. Ha, ha, pokoj cvjetić. Šalim. Za 8 marta. Za 8? Znači tako. Ode se na livadu koji cvjetić, ako ful pomažeš Amiči, jel da iskoristiš priliku? Malo nekad ba pomažem kad krećemo na koridor ili negdje da vuče stvari, pomažemo, dodajemo stvari, a on ispod terasi. Pa bravo, svaka tebi čast, bome ste vi ovdje vrijedni, jel da? Nije ništa problem, jel da nije ništa teško? Nije ništa, nije ništa, sve lagano. A kakve igre voliš da si igraš, jel ima nekih igara i to? Pa volim onaj futbal. Ali svaki put na subotu i nedjelju nekad odem dolu na plac, sijem sa mamom i tako, također pomažem mam da sijem. Emine, ja ću s tobom morat priču da napravim. Bome, iznenaditi me. Pokaži šta si posio sa mamom dolu, ona je bila... Posio sam onaj s mamom, ona sve zagrne, ali ja nekad ju pomožem, ono, sijem. Sijali smo onaj, ja i mama zajedno na luk. Nisam ja sijao onaj buranju i krompir, ali isto tako kad smo kad smo trebali onaj da frezamo, meni je Bob isto dao onaj da malo ja frezu. I tu sve. I kad smo frezali plastenik, i tu sam isto frezu. Ma ima što ti ne znaš? Sve. I baba je malo ono... Slamio. Šta je slamio? Baba je nešto malo pokvario, ha? Ili je M pokvario, ne platenik je oporavio. Popravit ćemo, nema veze. Znači vrijedni si, porodično što bi se rekao vrijedni. I ono, kad treba mama da odi piladno, je dol da si, onaj, papom, ja ostanem onaj sa bratom i sestrom čuvam i tamam se počnu sađat, nemoj Nina, idu uz manim telefon i usod. Bravo, Emine. Bome Hatidža mašala ovih sinova. Ja, mašala. Mašala, ja, jel da? Mašala. Vrijedni su, jesu li svi jesu isto vrijedni? Ili... Svi isto vrijedni. Ne bi mogli jednog izdvojiti, on ovaj najvrijedniji ovaj. A? Nikako. Sve isto. Sve isto. Rode, ovi se bavi stokom, ovaj sa voćem i ovaj s voćem. Jeti, imam dvije snahe, imam četvero unčadi. Volim i najviše na svijetu unčade. A volim i sinove to. A volim i snahe. A kako kod mene Nana kaže, pa kaže kad su takvi fini, sami se voli. Pa same. Sami se kaže vole, kao ne možeš ih ne voljeti jel, kad su takvi kakvi jesu. Bome su vam ovdje, evo popričala sam i sa vašim sinovima. Manje više hajde pričaju, ne pričaju, ali unuče jedno što se izdvaja po priči. Je li, na koga je? Pa Nalik nas ugusta. Nas ugusta Nalike. Znači jedan od sinova onako pričljivije je li, ja. Od ovih ostali. Ja. Evo, Emir nam je rekao, jer smo zbog njega jeli, došli ovdje, rekao da si onako, ako zatreba kući ili što bi se reklo, pomažete jedni drugima. Pomažimo. Koliko mogu, ja im pomažim. I, na primjer, volim i pomažem i... Da. Vrijedi radite, trudite se, da. Pa ja pomognem koliko mogu, a koliko ne mogu, ja ne mogu, ja sam... Ja, vi ste u godinama vaše, ja. Uglavnom da tako sjedite, kada smo došli ovdje kaže Emir, to je od moje mame fotelja, kao tu će ona rekao, kao, znači, hađinica bebe, sultanija, da, ja, kao sultanija. Sjedi, niko? Samo, to ne znam. Pa vidim ja, maknuše me ko ništa. Tu ona sjede i to ne znam. A je li Hatidža ono što bi se rekao, glavni ste ovdje kad kažete radi. Ja, normalno. Ja im naređujem kako ona da radim. Ona rasporedim i... Rasporedim i... To je to. I tako bude. Da li ja. Se nekad nako pobune ko veli mati, mi smo godinama, šta nam ti sad govoriš? Ne buni se. Znači prihvate mi sve što kaže ja. Majka. Sve. Ona napravi raspored, mi ispoštujemo to tako.
Ali nije stroga, jeli? Ali se zna šta je čije, može da se rasti. Da. Ali nije sad daj stroga, da, da Bože moj sad... Ma kaki, to ne mora biti čuda. Znamo mi Senjo. Senjo, znamo šta, kako. I na kraju se ispadne dobro. Bitno da se slažete, a to sam shvaćala i cijeli ove priče, da ste kao jedni, svi što bi se reklo. Slažete se, njih trojica vas slušaju kao da su još uvijek dječaci. A vi tu za njih naravno na raspolaganju uvijek i zauvijek, što bi se reklo. Evo, kakvi su oni samo još bili kao djeca? Koji se po nečemu izdvajao onako? Da li su bili nestašni, nemirni ili su bili pak fini? Ova je bio nemiran. Ova pričalica? Ja. Ovo pričalica. Kažu da sam ona bio nemiran. On je nemiran. A oni kažu, on ko će ti znaći, jel? Ja kažem da nisam bio, bio sam fin, pametan. Slušao sam, ali eto, on govori da sam bio lop. Sad. Nije moj pao i dopo. Ma kako i gdje bi bio? Eto, Emina kaže da nisam. A rekao mi Emir, kada smo dogovarali priču, kaže, posle priče, kao moja majka želi da popijete kafu, pa rekao, kako me zna? Pa gledam non stop na televizoru. Ja volim vidjeti napred, Emina, pusti, ja ovo slabo ne vidim brojeva. Pusti Emina, pusti me Emina. A tako meni Emina, znači Emina? Kaže, gledam te, Boga mi na TV-u, pa rekao, kako je Emina? I bila on mi već sluša, Emi me sluša, Emina, je mali od Senčo me, još on mali. Dobro je Maša. Ali Maša, on sluša. A sluša i on. I on sluša. Bome, Emine, ti ku svoj babo. Pričalca. Eto, drago mi je, Hatidža, da smo i s vama malo porazgovarali, da se mi vratimo na razgovor sa našim Emirom i eto, da vidimo šta ćemo još sve saznati i čuti. Evo, a što se tiče Emire, da li razmišljaš, na primjer, da ćeš možda povećati stado, da prosto ostaneš još u ovome i tako da proširiš jeli svoje stado, možda još nešto? Pa hoću ako bude, hoću imam plan ako bude, proširit ću. Jer ima neke računice od toga i proširit ćemo neki broj, na tom se zadržati ako bude. Sam Bože zdravlja. Bože zdravlja, bit će svega. Ma, ja. I bitno da se ima volje, ide to vama, ma, mašala. Ide, hvala Bogu. Evo, meni je drago, Emire, da sam došla kod vas, da sam prvo upoznala vas, obzirom da smo dugo čekali, baš dugo, da nađemo ovaj termin i opet nas kiša otjera sa njivi, ali nema veze, tu je tako bilo suđeno da dođem i upoznam ostatak, vjerovatno, tvoje porodice. E, hvala ti puno, baš mi je drago, upoznala sam vas sve. Hvala vam na ugodnom razgovoru, sve je divno, krasno. Hvala imamo koji ste našli vremena da dođete, pa i, opet nekad bujru. Ako Bog da može, mi smo se dogovorili što se nas tiče, naš će Emir da vodi u Podrinje, eto nas dole Podrinci naši. Je li tako bi? Hoćemo ako Bog da, otićemo, naćemo termin. Ja ovo moram kad, javno, kada ono što bi se reklo, kad zna Bog, nek zna i narod. Nije problem, otićemo, hoćemo Boga. Pa tako da ćemo svakako biti u kontaktu, nastavljati očno, naše druženje i naši gledaoci će vjerovatno imati priliku vidjeti te. Bome, ako nas negdje odvedeš, bit ćeš i u kadru. Nije problem. Može sve, eto. Pa kad budete imali vremena, otićemo, obićemo. Naravno, mi se radujemo. Evo, Emire, hvala još jedan put na gostoprimstvu, na ugodnom razgovoru. Drago mi je zaista da sam te upoznala. Želimo ti mnogo sreće u tome što radiš. Ako Bog da, da do godine i sado, pa barno su... Ako bude, bit će. Ali mi smo skromni, može jedno 30-ak još, elhamdulillah, jel da? Kako ono kaže, elhamdulillah? Eto, dragi naši gledalci, uspjela sam ja nasmijati Emira, uspjeli su i mene nasmijati njegovi ukućani, naročito ova najmlađa od Emirovog brata, djevojčica, kaže Dijana Show. Tako da imam novi nadimak, nisam više samo Dijana Dixi, nisam više tamo, kako me zovu ono, Zvrk, sad sam Dijana Show, tako da ostanite svakako uz program televizije Tata Brada, uživajte u našim pričama koje vam svakodnevno donosimo i na kojima jeli, svakodnevno radimo. Hvala vam na pažnji, bila je ovo da priča i iz Mosorovaca kod Lukavca, pa evo, lijep pozdrav iz Mosorovaca, želim.